Ja sam slovan, ja ne mogu ništa da radim. Čekaj, idemo. Tech armor, pucaj. Oh my god, ja sam opet uvučen u jedan od ovih. Evo ga. Evo ga. Pada. Pada uskoro. Pucaj. Gde si mudar? Baš si ono ružda, znaš. Oh my god. Ovo nisam očekivo. Ja dobio srčku. Oh my god. I gde ste li dobrodošli u novo video Ark Survival i voda? Ljudi, u današnjoj epizodi ima da idemo na podvodnog bossa, prvog Arkovog podvodnog bossa, tako je. Zove se Moeder, nemam pojma sad kako se pronansuje, jel ko da je bito. Uglavnom, danas se borimo protiv nje. Imam tu 20 megalodona, ima tamo kad budemo kod arene da ih izbacimo i lepo da se borimo protiv Moeder. E sad, pored megalodona imam i ove supice za hladnoću i za ekstra regeneraciju oksigena valjda. I uglavnom obojao sam moje odelu sad u plavu boju. Samo zbog ovog bossa podvodnog ima da bude plavo odelo, ali za onog, kako se zove, Alpha Master kontrolera ima da obojim ovo odelo u crvenu boju, tako da ima da izgleda cool. I stavio sam i ovom oteru, ovaj Dino's Cool Skin. Još sam ga obojao u plavo. Ali stavio sam mu na taj Dino's Cool Skin ovaj Flak helmet od 209,3 armora, jeste 3. Da bi mogao čovjek da preživi ako ga napadne nešto onako jako, tako je. Ali nama on sad neće trebati zbog toga što ako ponesemo njega u onaj arenu, nećemo moći 20 megalona da ponesemo nego 19 zbog toga što i ovaj lik važi kao dinosaurus. Jaj, pa on sad ostavio ovo ovdje. Dobro, nije veze. Ima to da mu damo kad ga izbacim iz krajopode. E sad, tamo nas čeka jedan megalodon. Taj megalodon je za transport. Znači, on ima 210 speeda. Pogledajte ovo. Lik je previše brzo. Da vidimo gdje se nalazi arena tamo. 1300 metara. Ops, evo ga opet ovaj glitch lol. Čekaj. Evo ga. Oh my god, kako creepy izgleda. Ljudi, pozdrav ide za Luku Manigoda, Mihajlo Stojković legendu i za Cookie Gen. Znači, pozdrav vama i onaj ko želi pozdrav, neka lepo napišu u komentarima i neka lajkuje ovaj video i dobit će pozdrav 100% u sljedećem videu. Znači, neke pojem video, uposlom onaj bubble, evo ga. Puko je dobro. Ok, evo ga ljudi, ja sam izbacio sve megalodone i svi bi trebali da imaju isključeno onaj resource harvesting. E sad ja vama lijepo da pokažem ovog megalodona sa ovim tech armorom. Pogledajte kako brutalno izgleda. Još sam je obojio ovu plavu boju. Još ima i crne i ovdje bijela gore. Znači, brutalica, brate. E sad, kako se koristi ovaj armor? Lijepo stavite vašem dinosaurusu ovaj element unutra. Da. Čekaj, gdje sam ja sad ostavio ono meso? Ali ima tu malo mesa, samo da stavimo unutra inventori. Tek toliko da jede nešto. Da ne bude gladan. Dobro, evo ga tu ima. Uš, koliko puno ima. Drži meso. E sad, gledajte. Znači, stisnete CTRL. I onda se bukvalno ovo na glavi uključi. Pogledajte ovo. Čekajte samo animaciju da vam pokažem. Evo, gledajte sad glavu ovdje. I gledajte sad ovo što se promijeni. Znači, sad kad uključite ovo čudo, možete lijepo da pucate sad tech armorom. Samo izgleda... Ne možete da napadate onako, regularno. Dobro, da vidimo sada koliki damage ovo diluje. Ono tamo, naš megalodon. To jeste naš megalodon, nemam pojma. Ja mogu ovu ribu odavde da pogodim. What the fuck? Aha, evo ga. Koliko brutalno izgleda. Sam da provim da li je ono tamo naš megalodon. Jeste naš je. Šta ti tražiš ovdje, brate? Jesi ti uopšte s nama u ovoj grupi ili... Čekaj. Mora da jeste. Jedan od ovih, evo ti, u mil damage. E da, trebam samo da pregledam sad svima ove level up-ove da dam. I onda idemo da se borimo. Vi da li imate neki level up? Jebote, nemaju ni ovi. A ti? Ah, dobre, posljednjima, nice. 1700 mil damage-a. Okej, ajde mi sad lijepo ljudi da se ovdje grupišemo i idemo da prebijemo Moeder na bet, na ovoj gama težini. Pa ćemo kasnije beta i onda se spremimo za alfa. Ajmo, pratite me, ej. Jel me prati svi? Valjda. Onaj tamo me još ne prati. Ajmo, dođi vamo, majmune. Evo ga. Okej. E sad pitanje, da li tu ima 20 megalodona? Nemam pojma, mrzi me da brojim. A iskreno i sa 19 i sa 18 bismo mogli, ja mislim ovo da pređemo lagano. E sad, kako mi tu da stanemo? A da... Ah, da. A da se svi teleportujemo.
Da im samo. Ako uključimo ovo. Gama. Oh shit. Pa dobro je, dosta veliko ovo čudo. Jebote, koliko epic muzika, šta je ovo, brate moj. Čekaj, moram da smanjim samo ovu likušu. Nebitne, bolje mi muzika. Oh my god. Koliko brutalna muzika, daj da pojedemo ove supice. I jaj, evo nas ljudi. Shit. Agresiv svi. Oh my god. Daj da smanjim gamu da se bolje vidi, čoveče. Ne morate me pratit više. Eno je. Oh my god. Killing the young ones. Ajmo napaditi ljudi, idite, agresiv. Agresiv, samo da istavim. Da im koliko ja damage dealam, brate. Ajde bre, šta bežiš od mene. Ujebate, pa ovi minioni su isto kao mudr. Mislim, isto ko ona. A pa ne dealam ja toliko loš damage. A dobro, ovo je gamma, ovaj difficult. Oh my god. Koliko je ovo čudo veliko. Gde su moji megalodoni nestali? Šta ste se vi raspršili toliko? Oh ne. Majmuni. Što ste se vi raspršili toliko? Help. Napadnite je. Oh no. Šta je ovo? Majmuni. Ovo je već krenulo loše, brate. Već je na gama krenulo loše, pa ne mogu da verujem. Jel me pratite svi? Idite tamo dole, napadnite. Jebem vas, glupe. Šta je ovo? Jel ovo tu mudr? Jeste, izašlo je skroz, brate. Oh my god. Koliki damage joj dilamo? Oh no, nisam trebao ući ovdje unutra. I jaj. Oh no. Upali smo ljudi u vir. Oh fuck. Ne. Jesam ja živ, jesam valjda. Valjda se ništa neće desiti, jebote. Ovo je sve brže i sve brže, what the fuck. Šta making progress, ja letim ovdje, brate. Nemam nikakve kontrole nad ovim mojim megalodonom. Oh my god, koliko je masivan taj boss, jebote. Ja mislim ljudi da ovo treći najveći boss. Eno, pobeže u svoju rupu glupu. Najveći ovaj King Titan, Alpha i onda ide ovaj Rockwell valjda. Ajde vi mene pratite ljudi, molim vas. I napadajte samo. Attack my target. Dobre. Ajmo. 2000 damage-a, brate, ovo lagano ubijemo, ovo čudo malo. Šta je ovo? Oj, izašla je opet! Druže, kolika je likuša. Oh my god, ja ne vidim ništa ovdje. Mi smo upali njoj u usta, valjda, nemam pojma nije. Čekaj, ovo druže, gledaj koliko... Tik, lol. Tik. Ajde, samo ti meni padni. Ubi se. Pobedio sam, loš si. Najjači sam ja, oh my god, pa... Pa mi smo lijepo damage-ovali. Ćao. Hello. Jel bežiš nazad u svoju rupicu? Jep, beži u svoju rupicu. Okej. Braće moja, gde ste? Evo, a evo vas, lol. Ajmo napadajte ljudi, idemo da prebijemo ovog vodenog bossa. A baš je cool što se setili da dodaju vodenog bossa, iskreno. Trebali su pre, ali dobra, ajde, šta sad? Na pretposlednjoj mapi dodali. Jaj, neću sad opet tamo unutra da uđem. Jel možete vi nekako tamo ući da prebijete te likove? Dakle, ne bi ja da rizikujem opet da se onako zavrtim. Ode ovaj, ode! Jaj, čekaj, mogu ja njih da sačekam da mi dođu vamo? Ja se nadam da mogu. Koliko je ovdje toplo? 12 stepeni, pa dobro. Ništa, moramo ljudi da uđemo, jebi ga sad. Jako im uspod da spamujemo. Ajmo, napadaj ti ih. Ja ću samo ovako da spamujem pak. Uspio sam! Nema šanse, jaj. Ajmo ljudi, posljednji fight, da je prebijemo. Fuck. Oh my god, likuša već previše hurtovana, ja ne mogu da se krećem, evo ga. Ajmo. Ja sam slovan, ja ne mogu ništa da radim. Čekaj, idemo, tech armor, pucaj. Oh my god, ja sam opet uvučen u jedan od ovih. Evo ga, pada uskoro. Pucaj. Nemoj da se zavučeš u svoju rupicu, molim te. Dobre, GG. Oh my god.
Još se prevrne kad je prebijete. Brutalno, brati. GG ljudi, uspeli smo. Gama mud, ja trofij se dobije, yes. Imam trofij sada. Jebote, nisam imao trofij već koliko dugo. Nisam ni mogo, ne znam ni ja šta sam tada kažem, dobro, nije bitno. Oh my god, zamislite, ja ne, ode moj, ode, ode. Htio sam samo da vidim, jel daj ova neko meso nešto. A ne, odoh i ja uviru. Shit. Okej, evo nas ovde, što sad vi napadate kad sam vas stavio na pasiv lepo? I ti gde ideš sada, koji kurac? Polovi Megalosaurusa. Megalodona bi nema smisla šta rade, brate. Ali dobro. Ajde, followajte ovog tu. Sa tech armorom. Da vidimo šta smo mi dobili, evo te. O! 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 Ovo sve može da se skrepuje, brate. Mogu ja to da... vidimo, mogu da postavim ovde, ladno. Ništa, ja ću ovo da postavim ovde. Pošto je previše teško, pa znate, doću kasnije po ovo. Metal Ocean Floor Platform. Au, i to sam dobio, koliko to zvuk, uf, 90, teško je. Tent. Mislim, mogu i ovo da stavim ovdje unutra, pretpostavljam. Mogu i tepi da stavim, dobro, stavit ću ovako ispred. Mi napravili bazu pod vodom, lol. Ovo mi ne treba, ovo bih mogu skrepovati. Majd sačuvat ću, ovo tu mogu da bacim, ovo tu ću sačuvati, bumerang. Mogu ja to da bacam pod vodom? Ne mogu da, ne mogu da ga bacam pod vodom, jebi ga. Mirror, da li to mogu da postavim možda? Pošto ne daje nešto puno resursa. Tako da ne moram da skrepujem. Ne mogu ovdje da postavim. Evo ga, ništa to možemo da bacimo. A koliko smo sad teški? 300, ajde, nije toliko loše. Da imamo sad, ljudi, vi ste živi. Koliko damage ste... Niko su jedva 500 damage primili. Znači negdje kod alfa će neki 10.000 primiti otprilike. Po mojim proračunima. Da li će biti previše težak kako jašim ovog? Ma ne, dobro je. Ako bude nešto loše, će bacimo ovaj platform. Ocean, metal. Da im samo, koliko to košta? 1500, znači, ako bi ga uništio, ovako da demolišam, dobio bi 750 metala. Onda ću sačuvat, boli me uvo, brate moj. Neću to da bacam sigurno. Idemo ljudi na beta. Jeste spremni? Megalodoni moji, jesmo kapetane, lol. Inače ljudi, posle ovog, za 5 epizod, ujebote, ja već za 5 epizod idem na master kontrolera. Ali pravit ću live-ove između da vidite šta radim, ono, da ne moram sve da radim van kamere. A i bit će mi dosad, ono, kanal će mi umreti, pošto još nekih 20 dana minimalno moram raditi. I na armiji, i na misijama, znači, uff, brate moji. Dobro, ajmo, idemo, braćo. Napadite attack my target i idemo samo. Krenite da napadate. Oj, vidi sad bacaju neke naranđaste lopte ovi. Ili minioni. I sad su nekako naranđaste boje, više nisu. Vidite, imaju sad neku naranđastu boju na sebi, više nisu onako zeleni. Ili šta su već bili, nemam pojma ni ja. Okej, evo ga mudr. On koliko se promenio, on je samo plav ovaj put. Baš cool izgled. I ja sam upao u vir. Wow. Okej, ja sam već upao u vir. Ja se ne mogu pomerit odavde, brate moji. Moramo da čekamo da dođe do ovamo mudr. Mudr, moeder. Evo ga, ujebote, pogledaj ti kolika je ona. Ona samo nas čeka, jebote, da... Okej. Pravit ćemo se kao da se to nije desilo. Jebote, 10 megalodona tamo bilo stakovano u jednom mestu. Pa ni sad ne radimo loš damage čak i ako je beta misija. Oh my god. Gde ti je fatal da te vidim koliko si ružna, bre. Baburino jedna, vidi je. Eno je. Pogledaj, oh my god, a koliko je veliko ovaj boss, jebote. Imam tu damage, dobro, ništa. Idemo opet ove minione da bijemo. Gledaj što ima puno ovih naranđastih sranja ovde. Jel ovdje ima svetlo? Može tamo da se izađe ili... Verovatno ne može. Oh my god, pazi, nemoj da upadneš, jaj. A mislim da ovde ne moraš da upadneš, nego ovo ima range kao. Okej, brate pa... Koliko ovo laka misija što je... Jebote pa ja ću moć farmovati heksagone s ovim. A bukvalno. Au. Moću na farmo... Ljudi, danas otvaramo 10 ovih tier 3 loot kreditova, ne zanima me. Bukvalno, sad kad rešim alfa misiju, ima da rešim još... 9 puta.
I da otvorimo 10 ovih, a ne može vamo da se prođe, e jebi ga. Joj, čekaj, nemojte ići tamo, nemojte ići tamo, nigde. Oh my god, zaboravio sam da je... Oj, oj, ova vraća healthe, gde je? Ova se healuje, likuša. Ajde, napadajte, molim vas. Ja sam tek sad skontao da se ova healuje, ovo nije dobro. Joj, ne gađa me ovim sranjima njenim. Inače, ljudi, nije pametno ići toliko daleko do ovih bordera mape, pošto došto je zgličana ova arena, gledao sam na ovom wikiju. Možete u bilo kom trenutku da umrete ako ste blizu bordera ili ako pipate border, da. Evo ga, opet imam tu damage. Oh my god, koliko, čekaj, koliko ova misija daje heksagona, samo da vidim. Gde? Ne treba mi lunar, čekaj, ocean biome. Da vidimo, evo ga. Mudr daje 32.000 na alfa. Profit, brate, prevelik, iskreno. Dobro, nisu ljudi, ajmo, idemo, bite ove ili minione, jebem ih ja. Da pređemo ovu misiju. Oh my god, vidi ovo što me sve stanuje, brate, ja ne mogu da verujem. Moram se healovati malo, pošto krenem damage od ovih sranja. Daj da popijem jedan ovaj sup. Ajde, to je to. Da imamo sada, čekaj. Gde su još? Aha, jedno ih tamo gore. A ima jedan iza nas, dobro, to su oni uništili. Znači još trebamo ovog tu i onog tamo i da bijemo mudar i ima da umre. Ja se nadam. A ovdje izgleda ima samo 3 faze. Kod Rockwella je bilo sranje što je bilo neki 6 fazi, brate, zato sam onaj prvi put failovo. Ali dobro je, drugi put sam došao i jebao sam u kevu, brate! Jaj, dođu ovo i nisam uspio dođuvat. I ovo me sad vuče, nice. Hello guys, could you maybe attack minion ill, please? Oh my god. Šta se vrti, ja molim vas. Game. Šta je ovo? Ja mogu ja samo ovako nekako slučajno da je pogodim. Zapravo idem ja s ovim laserom, pa gdje puknem, brati. Kud puklo da puklo, što bi se reklo. Evo ga. Opa. A, mislio sam da sam imam da koristim ovaj laser. Tek, čudo. Ali izgleda nisam. Ajde, pa pogledajte ga kako low leak. Ja ne mogu da verujem. Vi ste useless megalodoni. Dobro, dok se oni tamo muče, ajmo mi lijepo dola da proverimo. Mudar, vidi je. Uj, ali si ružna, fuj! Pogledaj je, jebote. Koliko je zubi, mali kuša. Ajde, hoćete to čudo napast. Jebote, koliko se likovi muče. Gde si, mudar? Baš si ono ružda, znaš. Oh my god! Ovo nisam očekivo, ja dobio srčku. Oh my god, likuša mi samo jednom iskočila. Fuck. Ajmo, napadajte ljudi, idemo. Idemo da prebijemo, bre. Ajmo. Pa malo brže to. Će se vrati opet u svoju rupu glupu. O, napravio sam rimu, lol. Ajmo. Dobre, nice. G ljudi, uspjeli smo. Najjače, baš antiklimatično, ali dobro što se radi. Da vidimo, gdje je mudar? Jo, pa mi smo unutra u njoj. Ej, yo, man. O, what the f... Koliko ovo ružno izgleda, beta mudar trofi. Južno. Ružno je usput i cool i strašno, brate. Ovo mi baš izgleda kao neka... Ono, čudovište iz reke neke, brate. Bukvalno pogledao kako ružno. Baš ko prava riba, ona ima te boje, prirodne boje. Evo nas, da vidimo šta smo sad dobili, ja sam previše težak opet. Dobili smo karkino sedlo, bazilisk sedlo, fishnet. Brate, pola ovih stvari mi stvarno ne treba. Majde, pobacat ću ovo, čekaj, taxidermy, je li to daje puno metala ili... Nemam pojma, gdje sam ja sad to bacio? Aj, gdje sam bacio sad to? A vidi ga, ovaj lik nije ni došao da se bori. Kakav majmun, ne mogu da verujem. Hoćeš sad doći? Ako vislujem. Da vidimo da li je sad došao. No pon, tamo odlučio. Ha, okej. Znači mi smo se sve ovo vrijeme borili bez jednog megalodona. E dobro, kod je bitno. Uspeli smo i dalje da rešimo. Mudr. Aj sad pratite me. E, video sam ove taxidermy base-ove. Čekaj, zapravo ne trebate da me pratite, budite na pasiv, to je to. Taxidermy base, tu je negde. U ovom mom megalodonu. Evo ga, tu je. Aj sad ja dok to uhvatim. Čekaj. Roleplay. Jedu sati. Arka. To je tu, uspio sam da uhvatim. Ali ja sad ne mogu kretat.
A ne izgleda ko da mogu, ali sam stuck on ovdje. Help me step bro, I'm stuck. Evo ga, uspio sam da se odglavim. Šta ima ovdje? Anglerfish ostavila erove, to mi ne treba. Okej, da vidimo da uđemo u našu novu kuću. Ja imam insulaciju ovdje, lol. Ove flagove, to ćemo odneti s nama na alfa misiju. E sad, pola ovih stvari imam da skrepujem verovatno. Ravager sedlo ću baciti, tent ću baciti, ovo ću baciti, ovo i ovo. Pa ajde, ova sedla ću sačuvati zbog toga što ću ono moći skrepovati. Da vidimo, idemo, alfa mudr. Ajmo braćo, idemo. Fuck, da vidimo sad, attack my target. Okej, ajmo, valjda ćemo uspjeti, valjda ćemo uspjeti. Alfa, čuo sam da je mnogo teži od gamma i beta. Nadam se da neću failovati. Ajmo, evo nas, stigli smo. Oh shit, eno je. Da vidimo ova mala sranja, jesu i oni crveni? Jesu, evo, vidi kako crvene repovi imaju. Oj, baci ove crvene. Oh shit. Da imamo sad koliki damage dilamo. A dobro, još uvijek dilamo. Još uvijek dilamo nenormalni damage. A dobro, to zbog megalona što su ipak u peku i onda. Da. A inače bi dilo, ja mislim, neki 300 možda damage-a. Oh my god. Brzo, napadite. Koliko brutalno izgleda mudar, ja ne mogu da verujem, pogledajte ovo. Ijaj. A ima milion health-a. Ijaj, mama. Ja se plašim. Mislim da sam se ukakio. Oh no. Ajde, ubijaj bre. Oh shit, oj. Mi smo već toliko puno skinuli. Okej. Well, I was not expecting that. Pa dobro, ajde, ne mogu te damage war, šta me smaraš, idi nazad u svoju rupicu. Hehe, lol. Što se tamo dešao s ovim, čudi me. Ja mislim da ona ne može da ode u rupu zbog mojih megalodona. Budite pasiv možda. Da, evo ga, sad može da ode. Ona je bila stakovana zbog mojih megalodona, lol. Lmao, eto ode ona. U svoju rupu. Ništa, pa ko je vama rekao da idete skroz do tamo? Ajde samo, idemo da bijemo ove minione. Jaj, brzo dok nema virova. I jaj, tam kad sam rekao brzo dok nema, stvorio se jedan. Baš ispred mene se morao stvoriti. Oh my god, čekaj, mislim da mogu da nabodem. A kako ne mogu da ga dovatim? Oh shit, ja primam damage dole. Au, ja sam primio damage-a. Otišao sam ja na 400 health-a, jebote. Dobro, pa sam ponovo pušen za healovanje. A mislio sam da mi neće trebati, ali ipak sam ponovo, jer ono... Ipak... Biti ispremljen je uvijek dobro. Da, ne znam. Nije ni bitno. Ajmo, hit, tamo megalodon i bit onog tamo, ja ću ovog tu da riješim sam. Da vidimo, 3000 damage-a. Na zdravlje. U pičku materiju. Ajde! Prebite tog malog miniona. Če, opet vir, ja ne mogu, ja neću ni da se trudim, vrati, evo, bit ću afk, vrati. Ajde, samo, molim te, vir, prestani da me, ej, čekaj, ima li poduzmemo ovaj tag, čudo, i da pucam odavde, to je to, nice. Evo ga, napadajte ljudi, idemo, ja ću da pucam samo odavde. Tamo, krenite bre, šta radite vi? Tamo, napadajte svi. Vidio ovo, šta se vi vraćate kod mene? Jeste vi šuntavi ili ste šuntavi samo? What the fuck, ja ne kontam, dobro, nije ni bitno. Ja ću ovo da spamujem, dok oni ne rade ništa, da. Koliko mi još ostalo elementa, nemam pojma, nija. Opet ću morat ljudi da farmujem elemente, znači, ima sad da nafarmujem 1000 elementa, samo da ne bi mora više do kraja serijala da farmujem. Oh my god, kakvi damage numberi! Koliko su megalodoni OP! Pa ni najjači boss! Na ovoj mapi nam ne može ništa, brate. Oh my god, u ovom biomu. Joj čovječe, ajde, pomerite se ljudi. Idemo vamo, ajde. Pustite, ne može likuša... Oni još uvijek napadaju, lol. Ajmo, pasi, pustite samo da prođe. Pustite staru baku da prođe, lmao. Ijaj, nevir, ijaj. Ijaj, no. Fuck. No, hello. Hello, ja ću da se pomerim malo. Okej. Idem da bijem sad ove minione. Opet imam da pucam svojim laserima.
ja mašim skroz, ali dobro, nije bitno. Ajmo, 2000 damage, 3 skorom. Zapravo, nije skorom, nego jeste 3000. Bliže 3000 nego 2000. Ajde, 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 pa nemojte samo ja da napadam. A da, bili su na pasiv, ja zaboravio. Evo ga, poslednji ovde, brzo, brzo, ajde. Jebate mi, ovu misiju rešili za 5 minuta. Ja nemam gde verujem. I bum, to je to. Zapravo, evo ga još jedan, okej. Nemoj da uđem u vir slučajno. No, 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 ne u vir! Napadnite ga. Sad su svi upali zajedno sa mnom u vir. Ništa, ja ću da spamam ovako, pa ako pogodim, pogodim, ako ne, ne. I izgleda će prebi da neću pogoditi. A zapravo jeste, pogodio sam dva puta. Evo ga. Ajmo, ljudi! Idemo, posljednji fight. Ajmo. Da pokažemo ovom podvodnom bossu ko je pravi boss na ovoj mapi. Ajmo, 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 ajmo. Pola njih otišlo tamo gore, do plafona, zbog vira, odbacio ih vira, ali dobro, idemo mi. Idemo tu nas destora da prebijemo. Ovu životinku jebe mi usta. Ajmo, 30.000, 10, nice, to je to. Ko je bre najjači, bre, ja sam bre najjači, o, no, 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 skoro me odvukao vir. Jaj, ne, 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 nemojte sad tamo da svi upadnete. GG ljudi, Alfa Mudr Trophy. Pa ne izgleda baš nešto, mislio sam da će izgledat malo bolje. Ništa, ima to da postavimo tamo kod baze. Ima da napravimo mesto za trofije. Idem ljusan, znači. Idem ljudi ja sad da lepo isfarmujem ovu misiju, znači imat ću sad 110.000. I treba ću ovu misiju još da pređem koliko? 6 puta? Da, 6 puta ću morati. A čekaj, koliko košta jedan ovaj kredit? 35.000, onda ću morat malo više, 8 puta fora. E dobro, šta se radi. Okej, čekajte, Megalodon, molim vas na pasiv. Jao, zašto? Gledam ovog tamo majmuna gdje je otišao, pa ja nemam gdje da verujem. Jebote. Dobro, da vidimo šta smo... Yes! Glider suit skinema, da to mi je trebalo prije, ali poslužit će mi sada. Jao, to mi je trebalo malo prije da dobijem. Naprimjer, kad sam rešavao one alfa misije, o ne, alfa gauntlet misije. Ali dobro, skontali smo da... Ne alfa gauntlet, nego čak i ove beta gauntlet. Ali dobro, skontali smo da alfa ne možemo da rešimo na fair način, pošto... Jednostavno nije balansirano za solo igrače. E, tako da sam odlučio ljudi, ima li lepo da koristimo neke turete, tamo ima da postavimo i da će oni pucati, jel morat ću toliko puno stvari da nafarmujem. Ali jebi ga sad, dobio sam još jedan ocean platform. Kurac, structure. Pa ja ću da se nafarmujem i metala puno, brate. Lol. Ja znam da su svi došli ovde. Ili jesu, vjerojatno nisu. Tamo je onaj jedan otišao, sad ne znam da će se vratit lik uopšte. E, verovatno neće. Dobro, ništa... Gdje je meni onaj drugi? Megalodon nestao. Evo, jel si on teleportao, brati, u boss arenu? Što najgore, mislim da jeste, isto lik se teleportao. Među ovim ostalima. Jaj, gdje je sad on? Trebam da ostavim ove iteme u njega, da. Dobro, ništa naći ja to. Ništa, idem ja sad da isfarmujem ovu misiju. Da je pređem jedno 8 puta, lol. I onda čujemo se kad otvaramo tier 3 loot crate-ove. Poklončiće, brate. Evo, braćo, preneo sam sve one loot-ove koje smo dobili iz ove misije. Kao što vidite, imamo 361.000 heksagona. Imamo tu 8 alfa mudrglava. Da, verovali ili ne, 8 imamo. Dobili smo 3 glider suita, to mi se sviđa. To imam da koristim na onoj misiji u onom Lunar Biomu, Gauntlet misiji. Dobio sam ove ocean platforme, ali kasnije ću ja to da skrepujem. I dobio sam Tech Claws. E sada, to je oružje sa Genesis 2 mape. Ja mislim da ga ne mogu, jep, ne mogu ga koristiti zbog toga. Hehe, jebi ga onda, džabe sam ga dobio. Mogu da ga skrepujem. Aj samo da vidim koliko ću dobiti od ovog jednog. Da idemo. Inače, ja sam htio to da isprobam da koristim, ali zaboravio sam da... Za tek stvari trebate imati otključan Enengram, ali mi nemamo, pošto ovo se tek dobija na Gen 2, tako je. Da vidimo, pa nije toliko loše ako ćemo iskreno. Dobili smo polimera, kristal, black pearl i metal. Pa dobro, ajde možda prođe. Znači, mi možemo sada da kupimo 10 tier 3 loot crate-ova, znači, brate, what the fuck. Da li ću sad sve da kupujem odjednom? Mislim da hoću, onda ću blurovati samo ovde sa leva. I onda... Kad prođe jedno 5 sekundi,
neću vidjeti ništa tamo sa leva zbog toga što će nestati. Ima lijepo da odem vam u Volt i na brzaka da kliknem ovdje transfer all i da izađem. Onda ima polako onako da gledam. Dobro, ajmo, to je plan. Ne vidimo sada, bum. Zatvarajte oči, deco. Oh my god, kupio sam, okej. Oh shit. Sad čekamo lijepo 5 sekundi. Rekao bi da je prošlo, jeste. Okej, opet zatvorimo oči, ali moram malo da vidim gdje se nalazi ovo dugme. Evo ga ovdje, okej. A sve sam prenao sada, jebi ga sad. Okej. Ajmo ljudi, da vidimo. 115 itema, jedno 20 od toga. Zapravo, jedno 15 od toga su naši itemi. Dobro, da vidimo. Opa, opa, kao opa, ne znam koji će mi kurac, druže. Electronic binoculars, to postoji. Alo ljudi, ja sam dobio nešto što ne postoji u igrici. Šta? Binoculars, electronic binoculars. Šta je ovo? Ovo nema. Ovo moram vam da napravim. What the f... Čekaj. Šta sam ja dobio upravo, koji kurac? Nijem uključen jedan mod. What the fuck? Čekaj, treba mi obsidijana malo. Daj da kupim. Nijem nikakav mod u... What the fuck? Craft one. Koji kurac? Hello? What the f... Malo izgličena tekstura ljudi, kao što vidite, gledajte ovo. What's happening with my body, man? Pogledajte ovo. What the f... Dobro, ovdje levo desno nešto ima. To su moje ruke izgleda. Al... Čekaj, koji kurac ovo? Kako je cool. Joj. Još ima i North i South da pokazuje. Lmao. Pa ovo ne postoji u igrici, ali ne znam kako postoji u isto vrijeme. What the fuck. Dobro, ništa, daj ti meni nazad ovaj electronic binoculars. Čekaj. Odakle meni o... Kako se... Šta? Okej, ljudi, ja nemam pojma. Imam toliko pitanja na koje nemam odgovore. Primiti vam u box, to je sa Gen 2, to neću koristiti. O, ja je brzo da prenesemo vamo. Či se pokvari. Imam kasnije da naprim exceptional kibble. Dobro, da vidimo. Dobili smo dva cooking pota. Managarm sedlo. Ovo tu je 239. Pajk od 335 damage-a. Čekaj, jel to vredi koristit? 167 samo. What the fuck, man. Ovo dila 200. Oh my god, koliko sranje pajk, ja ne mogu da verujem. Jesu stvarno toliko sranje stvari dobili. Primitive MSCM, ono ide na meka. Ali ja imam i shield. Samo što meni fali samo još mek. Da bi mogu koristiti ova sranja. Okej. Ovo tu je moje. Tech face pistol. To sam dobio, ali ne mogu ni koristiti. Zato što isto sa gen mape. A zapravo ako ovo otključam, onda ću moći koristiti, ali neću koristiti. Jer ipak sa gen 2. 151, what the fuck, 151. A sedant roll red sedlo. Trebao bi da dobijem puno ovih itema, nope. Brrrr. Samo ovako sam dobio, what the fuck, sranje. Druže, najma mi red da sam ovako sranje iteme dobio. Jep. Ali ja sam potrošio 2 sata svog života na ništa, jebote. Ništa, to je to do epizodi, ako ste uživali u njemu, ostavite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav, jebem ti mater.